koji će biti zadužen za to će posle 22 časa legitimisati, odnosno tražiti propusnice od gostiju koji dođu u to vreme u restoran. Problem sa gostima koji već sede u restoranu, što znači da ćemo morati da ih, ne znam, izbacujemo, da ih zamolimo da izađu, da tu u 22 časa. To će biti stvarno teško i komplikovano, zato što će nam doći gosti u 8 sati, doći u 6. Ostaće, naravno, ostaće, kod nas se ne ostaje jedan sat ili pola sata, kod nas se ostaje satima, e onda ćemo imati problem. Znači, te goste koji su došli u 8, pola, 9, mi treba bilo ko od mojih menadžera, konobara, bilo ko da pita, izvinite, ste vakcinisani, niste, e mora da izađete napolje. Vakcinisana dva puta i prema tome ja smatram da treba se vakcinisati i smatram da treba te COVID propusnice praviti. Ja sam za strogoću. Pa mislim da se radi o jednom potpuno nepotrebnom programu, jer ako budu uvedene od 22 časa, kao što se priča, zapravo targetiraju ljude koji su pod najmanjim rizikom od COVID-a, mislim, jeli, mlade, tako da mislim da je potpuno besmisleno. I da je samo kopiranje zapada i pravljenje birokratije i ograničavanje slobode. Ja posle 10 časova ne izlazim, znači ne mršenja, ali lično bih voljela kad pođem u restoran da znam da sam u nekom koliko toliko bezbednom okruženju. Podržavam i mislim da je to sasvim korektno i okej. Okay. A jel mislite da to može da reši, ne, donekle problem pandemije? Pa ne, mislim da samo vakcinacija može da reši ovu pandemiju i ovo sve. A mislite da može ljude, da kažem, da motiviše, da se vakciniše zato što ne mogu da uđu posle 10? Pa mislim da su ljudi neobrazovani ovde i da generalno, ne znam, mislim da neće ni to uspeti da ubedi ljude da se vakcinišu.